Čekaonice Niškog zavoda za urgentnu medicinu pune su i tokom dana. Pacijenti dolaze zbog različitih problema koji se javljaju što zbog virusa, što zbog promene vremena. Za sada od jutros astmatičari, pojačane psihijatrijske tegobe, to se dešava kod svih praznika, i imamo dosta pacijenata, nažalost, onkoloških, za koje ja imam maksimalno razumevanje i stvarno gledam da uradimo sve što možemo i da zaista najmanje čekaju, ali je to negde gde imam utisak da su nam ruke vezane. Tokom dana bude i do 130 pregleda u ambulantama. Nešto je hitno, nešto nije, ali je svakom svoja muka najteža, pa lekari imaju apel za sve koji dolaze. Kad izaberete hitnu pomoć iz bilo kog vama znanog razloga, Ana, videli ste, to nisu pacijenti koji su životno ugroženi. Neki dolaze zato što imaju poverenja u nas, zaista tako kažu, drugi dolaze da brže završe posao, nekima ne rade ustanove, znači ima različitih razloga koje oni navode. Naše je da pogledamo pacijente i ja kažem, ako nas izaberete, poštujte naša pravila ponašanja, jer mi zaista se trudimo da što pre uradimo posao, ali ne može da bude ono što je brzo, to i kuso. Znači, zna se šta lekarski pregled podrazumeva. Roditelji noću decu dovode najčešće zbog stomačnih tegoba i laringita. Noćas je bila kiša i velika vlažnost, odmah dolaze laringiti, znači deca koji imaju osetljivi disajni sistem. Na njih smo naravno svi osetljivi, a od jutros ima dosta stomačna varijanta. Jeste malo uporan virus, traži poprilično da se odmori 7 do 10 dana, otprilike to je ono povratna informacija, ali zaista ne postoji čarobna injekcija, čarobna tableta da prestane proliv, da prestane povraćanje. Organizam traži svoje da izbaci ono što ne valja i da onda postepeno nadoknadimo tečnost. Na broj 194 bude blizu 400 poziva.